nešto da stavljaju. Ukrali su mi sve, u nas, ja, šampon i pakovanje. Pa sad prvo peremo kosu, pa ti onda. Mislim, ukrali ili bacili. Hoćeš prema tamo? Kako se zovete, gde se nalazite? Dolče. Kako? Ko je? Ima neku bajač na 5 sekunde, bukvalno. Nada. Nemam. Nemam. Češ i šakidar, kako šiš, odmah, baš kao. Priđemo, ovo je tako nezgodno. Da, ću dignu glavu. Pa malo, da. Eto. Daleko ti kuća bila, tvoje da ti na svom vrstu ne gres. I nisam ljuče, milo moje, nisam ti bila baš bilo ko. Daleka ti kuća bila, nisam ti da ti ne broj. Nisam ljuče, milo moje, nisam ti bila baš bilo ko. E tu gore, ne treba najviše. Da, pa dobro, na koje korci najviše, ne mogu da bi postao. Nisam ljuče, milo moje, nisam ti bila baš bilo ko.
Je to maska sad? A znači kako miriše? Miriše ovo djelo, da? Da. Ja ništa ne osjetim. Pa ti si luda onda. Znači kako miriše na huba buba žvake? Kao žvake. Huba buba. Ja kažem na huba buba žvake.